Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u video na ovom kanalu. Kao što ste danas imamo top 10 red tih crvenih kartona. Bacite mi subscribe, like, followte me na Instagramu i možemo krenuti. Evo, golman se tuče sa jednim tu gospodinom. Možda je taj valjda koji valjda navija valjda za Ameriku, možda je to bilo Amerika. Evo, ovom će da crveni karton. Ok, idemo na 9. Ovaj ga je baš ga ne po jedan pucao. Gol, ja mislim. I dobio je crveni. Ovo nije dobro, da nekoga ne napucavaš. Ovo nije dobro. Ovo tek nije dobro. I opet crveni karton. Like za crveni karton. Nije ovo dobro. Barcelona je ovo igrala protiv Chelsea. Je to Chelsea bio? Ja mislim da nije. Evo na 6. Austrija protiv... Šta je? Aha, ovo je valjda ga spucao. 100%. Pa da. Šta je? Đubre jedno. Ne možeš tek tako. Ne možeš tek tako, da moraš dobiti. Ovo ga je pukao. Idemo na 4. Moj kaka, ovo ti nije bilo dobro. Bješi kad... Pogledaj suce kada je to prije. Pogledaj kako trči, samo radi crveni. Vidi ga. Evo ovdje ovaj. Evo. Tu je ga valjda nekako potjelo ga nekako pa je onda dobio. Onda se ovaj se počeo se smijat. Onda ovaj to nešto tu govori. Evo što. Evo na zadnji. Ovdje Arsenal. Ne znam, Arsenal protiv Chelsea. Hvala svima ljudi na gledanju što se tiče ovog videa. Ako jeste jedan veliki subscribe, like, šerujte video i pišite mi u komentarima dalje da nešto da nastavim i followte me na Instagramu Dominik Susa 06 i priključite mi se na Discord i priključite mi se u crew i priključite mi i zapratite me na TikToku. Znači počeo sam malo da budem isto, stavit ću vam u opisu TikTok i stavit ću vam tako sve, tako da vidimo sljedeći klipu i vidimo sljedeći klip. Do tada imate veliki pozdrav, čao!